poštovanje, dragi posetioci. Mi danas možemo da se pohvalimo. Danas je 27 stepeni u Norveškoj. Fantastičan dan. Ljudi po plažama, šetnje, jedno, drugo, divan, divan, divan dan. Ali ja sam ovde trenutno u delu jedne šumice, gde eto hoću da vam pokažem da su postavljene neke sprave za neke treninge malo. Ko hoće da trči, tu je velika staza od možda jedno kilometar na ovom ostrvu. Takođe postoje različite neke sprave. Vidi se da dugo stoje tu. Mislim, neki stari tip, viđao sam i novije modele. Mada je to jedno isto, što bi se reklo za određene vežbe. Vrlo, vrlo lepo. Evo, ja sam u hladovini. Veoma je toplo. I to u hladovini. Ovde jedna sprava. Druga, treća, četvrta, peta. Što se tiče treninga, predivno, predivno, predivno. Tamo takođe ima još nekih sprava. Jako lepo smišljeno. Kažem, 27 stepeni. Evo. Kupača. Sunčanje u najveće teče zadnjih nekoliko dana. Šta je tu vrlo važno da vam ja pokažem? Pa vi znate da sam ja snimio jedan klip ovde, pecanje na vodi. To je bilo u ovom delu ovde, vidite. Sada, posle nekih možda dva meseca, mi smo pored vode. Voda je hladna, ima možda nekih desetak, 12 stepeni, ne verujem da ima više. Pričamo otprilike. Evo, deca se kupaju. Sad vidite vi, na ovoj strani, preko puta mene, je jedna marina, gde je ogroman broj raznih glisera, jahti, kako oni kažu, brodova. Oni to zovu sve brodovi. Ali kod nas se tačno zna šta je brod, šta jahta, šta gliser i tako dalje. Sad, ja vama pokazujem tu marinu s tim brodovima. To vam pokazujem iz razloga što je ta ruta sa te strane povezivala zimus stanovnike iz tog dela Baruma, stanovnike sa te strane, vodila ih je u šetnju preko leda upravo dovde. Ali sada stiglo vreme za kupanje, da ne poverujete, znate. To je za nas koji nemamo to more tako pod ruku i pogotovo ne šetnja po smrznutom moru, veoma interesantno. Vi ovde imate preko puta takođe jednu plažu. Slikaću ja vama više tih plaža. Eto, sad ćemo mi da vidimo kako će to da se uhvati.
Eto tamo kupača na toj strani. Prepuna plaža. Da ne kažem sunčača, više smo sad za sunčanje nego za kupanje. Jahte samo idu s leve na desno, s desne na levu stranu. Puno ima ovih jedrilica. Vetar je ovde veoma često zastupljen. Pa su čamci, čamci i da kažem brodovi, kako ih oni zovu, sa mogućnošću da se postave jedra ovde veoma, veoma popularne. To vidite, sve te bandere što se vide, da kažem, to je sve veliki broj čamaca koji imaju mogućnost za vožnju po vetru. Kad se voze po vetru, naravno, ne troše ništa. Poznato je da je potrošnja benzina veoma velika za čamce i glisere i tako dalje. Tako da, evo, sa ovog mesta, sa mesta gde je jedna bila velika šetališna zona, u ovom delu, baš ispred, sada se ljudi, vidite vi, kupaju i šetaju. Interesantno. Na istom ovom ostrvu ima puno mogućnosti za razne sportske aktivnosti i uživanje. Evo vidite kako izgleda sad jedan fudbalski teren na ovako finoj zelenoj travi, 20, legendarni 27 stepeni. To vam dođe nekako, da vam kažem, kao kad bi kod nas je približilo blizu 38, 39, možda i 40. Tako da je to jedna visoka i idealno letnja temperatura. U ovo doba godine divota, znači nesvakidašnje je. E sad, hoću da vam kažem, kad gledam ovu utakmicu, mogu da vam kažem da sam primetio da kakvi god da se timovi organizuju oko fudbala, oko odbojke, oko bilo čega, svi ti ljudi su obučeni u podjednakim dresovima, na jednoj strani jedna boja, na drugoj strani druga boja. Mislim, vi znate da kod nas, kad se ljudi organizuju, obučaš tako hoće, dođe, to je to. Mislim, samo klubovi imaju garderobu u smislu kao što ste ovo sada videli, znate. Tako da ja to ovde, kakva god je utakmica, opet kažem, šta god da se dešava, svi imaju dresove. Svi su obučeni podjednako. Šta da kažem? Čist vazduh, sunčan dan, mislim, divota ovo. Ja kažem Norvežanima, ljudi, pa kod vas je vreme sada kao da smo u Španiji da živimo. Oni se smeju, srećni, sačuvaj Bože. Znate šta, ove godine su počeli sunčani dani, malo čudno za ovu zemlju. Pa zadnjih nekoliko nedelja, ima možda jedno dve, tri nedelje, provlači se sunce, sunce, bez kiše. Iznenađen sam, ćuti, dobro je. Meni to mnogo znači zbog posla, a i, brate, da se ugrejemo malo. Sve te jahte i čamce koje ste videli, glisere, za sve njih vi morate da platite parking. Na nivou godine za ovakav jedan brodić, to košta oko 1200 evra. Kad kažem na nivou godine, na nivou te letnje sezone, znate. Svi ti brodići se izvlače tamo na jesen, kad počnu hladni dani, da se ne bi skupljale alge i školjke, jer je veoma veliki problem očistiti to. To se čisti špaklama, šmirglom, brusilicama nekim. To je velika zajebanci i veliki posao, ali svake godine si u obavezi da sve to uradiš
sve što su manje naslage, sve se lakše čisti i sređuje taj čamac, ta jahta ili šta je već. To košta, pored parkinga morate i to da platite ili sami da radite. Mnogi rade sami, a mnogi dobrostojeći ne padaju na pamet da uznu u špaklu i da se zezaju i da čiste. Ali tu su stranci koji uvek priskoču u pomoć i zato su i voljeni u ovim bogatim zemljama, jer kad nema ko, tu su uvek oni. Ovde se menja smer vetra. Ovo su fjordovi, znate, ovo sad ja gde stojim, to jeste ostrvo, ali to je taj fjord. Evo preko puta takođe imate ostrvo koje je u stvari fjord. A šta je fjord? Fjord je praktično ostrvo koje se duboko unutar mora proteže u podnožju, recimo, vode, možda nekih 20-30 metara ili šta ja znam, na nekim drugim mestima neuporedivo više. Norveška se inače zove zemlja fjordova. Eto, ja vama sad ovde pokazujem koliko tih jahti, koliko tih čamaca vržde danas. Lepo je. Svuda ima klupice, ljudi mogu da sednu. Milina. Takođe smo pored jedne od plaža. Plaža gde se isključivo omladina skuplja. Obavezno svi oni donose neke zvučnike koje prikače na telefone. Slušaju muziku, zabavljaju se. Znači jedna opšta zabava i uživanje. Vidite i sami da ih ima puno, ali evo sad su neki zašli iz vode, sveža voda, nije za kupanje. Ali jedna lepa plažica. Pokazat ću vam i u nekom narednom snimku, ali evo i sada svi ovde donose neke male roštilje, kupuju se 3 evra to košta otprilike, gde ima malo i tog ćumura, ponesu neke kobasice, neke viršle, nešto, to peku, zanimaju se. Neuporedivo više ima tog spremanja na plaži nego kod nas, tog roštiljanja na standardnoj plaži. Opšta zabava na vodi, svi su srećni. Svi uživaju na svoj način. A i jeste, vala da se ovde setimo malo kao da smo u nekoj toploj zemlji. E pa na ovoj plaži imamo i kupače. Eto, neki se kupaju. A labudovi su tu glavni kupači. Ima i puno ljudi, hrane, deci su interesantni. Evo, pogledajte vi to. Jedna jako lepa mala plažica. Sve su plažice ovde, sve su plaže ovde male, kratke, zbog samog reljefa zemlje, znate. Svaka plaža ima tuš obavezno. Au, fantastisk dame, sepaden. Ja, veldi, veldi bra. Haj, haj, haj.
Ja, fantastisk. Veldig bra. Ken. Hade, hade bra. Eto, vidite vi. Tu deco, opušteni su. Svaka plaža ima kupatilo, o, kupatilo. Ima WC, praktično i slačionicu. Ta tamo kabina crvena koja se vidi malo. Kajakaši u ovoj zemlji su veoma popularni. Klubovi kajakaški, njih ima jako puno. Ne samo što su ljudi što su u tom kajak sportu, već i privatno koriste jako puno kajake. Posebno kupuju za more, posebno kupuju za reke, za brze reke. To je veoma česta pojava da vi vidite da ljudi na krovovima svojih automobila imaju prikačenih par kajaka i idu negde i voze to po rekama. To je navika, to je i ekonomija. Treba kupiti taj kajak. Oni koštaju sada, koliko sam ja video, polovan kajak za reku ili za more. Tako je ono 1000 evra, znate. To je čisto jedno parče plastike, što bi se reklo. Ali veoma skupo za naše neke pojmove, znate.